Pozdrav svima, moje ime je Zlatko Strunac, sam preko Skype Vasoba Kočić, Vaso, sinoć si slavio u Novom Sadu, pobedio si Živka Stojmenova, rekao si da će biti laka borba za tebe, završio si ga, šta ti kažeš o borbi sa Živkom i zašto si mislio da će to biti laka borba za tebe od samog početka? Tako sam onaj mislio, tako je bilo, Zlajo, prvo te pozdravim, ti si moj brat. Onaj, bukvalno, ne znam, ali me taj lik udario jednom. Jesme možda pogodio čepom nekim u drugu rundu i to me u čelo pogodio, ja ono, samo ovako. Kako se zove, meč mi se nije svidio kako sam ga radio, jer sam slomio prste bukvalno u prva dva minuta, što me baš izbacilo onako iz meča. On je bacio high kick, ja sam skinuo nogu, čekirao i pukli su mi prsti. I ovako sam pogledao, vidim prsti mi stoje jedan preko drugog. Znači, odmah sam znao da je slomljena, samo nisam znao u tom trenutku slomljena šaka ili su samo prsti. I onda sam ga udario par puta džebom i baš ono počelo me boli. I kad se završila runda, kako zaušao mi je trener, ja sam mu rekao odmah slomljena mi je šaka, ali vidi, ne predajem se. Znači, rekao, i tako se rekao i prije meča, živi se, predat neću, nema šanse. I onda sam dao gas u drugu rundu, ali sad sam bio nekako stegnut. On naravno ništa nije radio. Probao je par bacanja, to sam smiješno odbranio. I ona, i posle druge runde lik se predao. Samo je ušao, prišao svom uglu i rekao neću više. Meni je kao rekao da mu je sjebano koljeno. Vidi, ja ga vidim posle hoda, nije mu ništa, bukvalno. Znači ono, psihički je bio potpuno uništen, vidio ne može ništa. I to je to, lagan meč, lagana pobjeda. Da, da. Imaš veliku podršku u Novom Sadu. Pratio sam borbu uživo preko Meridian Bet YouTube-a. I znači, svaki komentar, svaki drugi komentar piše Vaso, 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 kad će Vaso, znači ono nije bilo normalno, jednostavno ja ne mogu da verujem da toliko, znači toliko ljudi prate MMA, znači, pošto kad sam, ja počeo da radim ovaj posao, uopšte nije bilo ovako popularno, i godinama sam primijetio sve popularnije, ali ovo bukvalno komentari su, onaj komentar, tamo se komentari izbacuju, nije stigo da iščita sve poruke, znači ja nisam stvarno mogu da verujem to. Što ti misliš, što toliko fanova imaš? Kažu juče, baš kao kad sam ja završio meč, koliko je ljudi samo izašli iz hale. Znači, to nije normalno bilo. Onaj, pravo ti kažem, Zlatko, ja u zadnjih, nema pojma, ono, posle prvog onog megdana, ja bukvalno gdje god izađem, znači, pođem prošta do grada, pođem prošta na prodavnice, ja ti se kunem da ne prođe 10 minuta, me neko ne zaustavi za sliku, da se upoznamo, da nešto. Znači, ono, baš je, toliko je to postalo popularno. I toliko sam ja magnet za te ljude sad, da li to mojim retardiranim ponašanjem ili šta je. Znači, nemam pojma, majke mi, ali uglavnom sve dobro ide. Tako da, ljudi me vole i meni je to, vjerujem, zbog ovoga bi se tuko narednih 100 godina. Majke mile, izgubio, dobio, to me stvarno bolio. Znam da nisam najbolji, da nikad ne mogu ni biti najbolji, ali ljudi me vole, hoće da me vide i to je ono za što se treba boriti, kunem ti se. Da li ti to dodatno motiviše? Znam da hejter moj imaš poseban pozdrav. Da kažemo tako. Sad ne mogu pokazati, ali znaju na šta mislim. Pa juče, ovo mi se vratilo, vidi, ovo je karma čista. Juče Živko mi pruža ruku, a ja njemu pokazujem kurac. I onda u toku meča je bacio nešto, ja sam eskivirao i pokazao sam mu double finger. I baca high kick, ja čekam i puknem. Znači, tačno mi je slomljen srednji prst, znači middle finger mi je slomljen, ođe nisko u šaku i... Znači, katastrofa, karma je čudo. Koliko će ti dugo trajati oporavak ruke? Pa nekih 5 ili 6 nedelja, ne bi trebalo ništa strašno bude. Ja ću ponedjeljak kad se vratim u salu, da trčim, da radim desni biceps, da udaram iz kontragarda, znaš da ja ne mogu bez treninga, tako da ovo je ništa specijalno. Da. Magnum 3 je bio, mislim, bila krcata hala, bilo dosta zanimljivi borbi, možda možemo kaći par iznenađenja na toj priredbi. Na kakve utisak je ostavio Magnum 3 na tebe? Evo, prvo su svi pohvalili fight card i opravdaju očekivanje. Znači, ja ne znam, od 12 mečeva mislim da je 9 otišlo na decision, bukvalno. Krljali su se svi, baš je bilo dobro. Pogotovo želim da pohvalim main event Marko Radaković-Janičić. Brutalan meč. Nažalost, Marko, moj drugi, izgubio, ali je meč bio, po mom mišljenju, zasluženo meč večeri. Mislim da je publika oduševljena, ali ljudi su bolesni, šta god ti da uradiš, ti ne možeš na njih da zadovoljiš. Meni sad stižu poruke, brate, što ga nisi ubio, brate, što nisi ovo, što nisi pljuno gumu i zaklo ga zubima, znaš ono. Rekao, jebote, bije se sa slomljenim prstima, ne mogu da udarim čovjeka, ono,
Ne, naš, ljudi su, šta god uradiš, brate, ono, katastrofa, ali mislim da je ovaj event stvarno pucao. Hala je bila prepuna, obezbjeđenja je baš bilo dosta zamalo, na kraju varnice su bile, Janičić i Marko, mi smo svi drugovi, mi se svi znamo, ali naš, kad su neke stvari u pitanju, jebeno je bilo u jednom trenutku, ali dobro je sve prošlo. Da, jasno, jasno. Pitaću ti jedno pitanje koje sam postavio Iliću, jer posljednjih par, kažem godinu i po dana, znači, hale, priredbi u Srbiji sve više i više, znači MMA priredbi, KM priredbi, kako god, hale se pune, znači, ima sam priliku gledati, Megdan 1 je bio krcat, CFL 1 krcat, koliko sam čuo, CFL 2 pun, Megdan 3 pun, AFC je došao na scenu, SBC ima stalno priredbe i oni pune hale. Što misliš, što toliko vlada veliko interesovanje za MMA u Srbiji? Ne bih ti znao zašto, ali očigledno nešto dobro radimo. Znači, dobar marketing, dobre borbe, dobar show, ljudi vole, svi vole tuču. Da se odmah razumiju. Znači, ona stara priča, imaš dva čovjeka koji igraju košarku i pored nastane tuča neka. Znači, svi s tribina poleta gledaju tuču, jel tako? Tako da ovo, pogotovo na Balkan ljudi, znaš kakvi su. Tako da mislim da će ovo bude sve bolje i bolje, definitivno. Da. Vidio sam tvoj status što si objavio, da imaš velike vesti uskoro. Meni što je prvo prošlo kroz misli je, rekao si mi prije, znači, privatno si mi rekao, ili možda u intervju, ne mogu se setim, da ti veliki san se boriš u Japanu. Međutim, da li je Japan uskoro aktuelan? Ne, ovo je nešto još bolje. Japan mogu kad hoću. Aha. Onaj, ne smijem stvarno još ništa da kažem, kroz par dana bi trebalo bude zvanično, sad dogovaramo samo cifre i imam već i protivnika i sve. Znači, ovo je nešto zašto se radi, razumiješ, cijeli život. Tako da, čim bude dlaju, bit ćeš jedan od prvih koji će ja saznaju. Hvala sam. Da li ćeš raditi u toj novoj organizaciji, da kažemo? Da li ćeš raditi 7-7, 6-6, 6-6 si rekao nećeš nikad. Ali ko ćeš Da, zato što kražu ne mogu. Ja ne mogu, možda i mogu skinuti, ali se ne mogu boriti. Ali rekao sam im 7-0, 7-7, 8-4, 9-3, teška, svima će se bio. Majke mi ne zajebavam se. Tako na, oni nek odluče kategoriju, mada već imam protivnika. Trebalo je bude u 7-7, taj prvi meč, vidjet ćemo za dalje. s obzirom da si potpisan za KSV? Verovatno da nije to, nije KSV u Ne, pitanju. to me uopšte ne zanima. Pa, smiješne su pare u KSV. Vaso, znam da imaš još jednu borbu sa ugovorom, pod ugovorom sa KSV-om, već godinama nisi radio KSV. Da li ćeš ikad odraditi tu borbu? Ja hoću ako me zovnu, ali vjerujem ja sad nemam interes uopšte. Možeš samo da namestiš kameru nazad da si bio malo pre, malo si se iskrivio. Brate, prso mi je telefon, nešto nije u redu, majke mi. E, sad dobro, sad dobro, sad te vidimo. Ja tebe uopšte. Ja tebe vidim, ja mislim, to je najvažnije, sad snimam, pa onda... Vaso, kad sve sabereš sada, imaš preko 50 borbi, puniš hale, definitivno, nego da se boriš, napuniš halu. Koji su tvoji sad utisci nakon svega ovoga? Znači, kad ti tvoje ime uspe napune halu od par hiljada ljudi, znači, šta tebi prolazi kroz glavu, kada samo razmišljaš o tome? Pa mislim znači da sam nešto radio kako treba. Znači da sva ova sranja koja sam prošao i stvarno šta sam proživio u ovom sportu, samo ljudi, kad bi ljudi samo znali. Znači da kažem se sve isplatilo. Znači jebeš pare, jebeš sve, ljudi me vole. Ja mislim da je to na prava stvar što kažeš punim hale, djeca trča se slikaju sa mnom, ljudi mi pišu pjesme. Znaš ono, mislim da je to prava stvar. A para i sve to će doći samo s tim. Tako da, ej, pravo ti kažem da mogu da se vratim 100 puta, isto bi radio. Taki sam, kaki sam, nekome se sviđa, nekome se ne sviđa, ali svi će doći da me gledaju, to je sigurno. S obzirom da propisuješ za neku veliku organizaciju, da li će ti to biti jedina organizacija da se smiješ boriti ili ćeš smjeti da se boriš svude? Kako ti, samo malo, ne tražeš ko je, šta je, kako ti izgleda ugovor? Da li ćeš smjeti da se boriš recimo na Megdanu ili Da, CFL-u ili gdje god u regionu, piše? o tome nismo pričali, ali ja sam vezan ugovorom i za Megdanom, ja sam zaštitno lice Megdana, znači imam posebne uslove, kako se zove, tako da Megdan mora da se radi, a za ovo ćemo da vidimo. I da li bi želeo tu organizaciju da možda jedan dan uspeš da dovedeš u Beograd?
Sa Ovo to tvojim bi bilo. imenom, razumeš, da se, znači, na osnovu tvog To imena bi donio se. bilo ostvarenje sna, ali to je već ozbiljna priča. Jer ja sam tu, ja ću tu organizaciju bude mali miš što se tiče imena, razumiješ? Tako Razumem, razumem, razumem. je. Vaso, čućemo se kroz koji dan kad bude zvanično, s kim se boriš Tako i gde se boriš. Hvala ti na ovom intervju i jedva čekamo da saznamo koje vesti imaš. Hvala tebi, Zlajo, čujemo se i vidimo se. Pozdravljam te. Čujemo se, ćao, ćao.